Miljane, da iskoristim priliku, tu sam sa ekipom televizije N1, ali ovo što mene za naš portal interesuje, razgovarali smo o tome, vi ste krenuli da betonirate ove udarne rupe ili rupetine. Koliko je do sada urađeno, vidim da su tvoji na terenu? Pa ovo nam je sad druga tura, da kažem. Aha. Već je, mi radimo onu najguru deonicu ispod sela, vidio si sam, tu su bile rupe dubine negde 15-20 cm, one najveće smo uradili prošli put, sad radimo i ove sitne, evo u toku dana će apsolutno cela deonica biti gotova. Da. To je bila naša rak rana što se tiče puta. Imamo posle iznad Mrtvačkog mosta još jedan jako loš deo i usputne neke rupe, to ćemo odraditi iz trećeg ne pokušaja, nego, kako se kaže, iz trećeg dela. Da. I nadamo se dok padne sneg da će biti saniran ceo put. Pa što da ti kažem, moralo je. Nikako nije moglo drugačije, rupe su bile tolike. Mi što lomimo naše automobile, ajde, ali... Oterujemo goste tako. Tako je, to sam teo da ti kažem. Toplido je već prepoznat na turističkoj karti Pirota, dolazi jako puno ljudi i 90% njih koji dođu i parkiraju se ovde na most kažu sve super, sve lepo, ali dok put ne bude popravljen, više se ne vraćamo ovde. Ide zima, ide led, ide sneg, to se dodatno pogoša. Vidio sam jedan odron tamo sad ponovo. Pa vidi, sad dolazi ono vreme kad će biti jako puno odrona, odroni će padati, mi ćemo čistiti, direkcija će pomagati, tu nije bilo problema nikad, pa neće biti, ja mislim, ni sad. Dečko, čeka, treba da im oteraš vodu ponovo. Tako je, da. Ajde, završim, pa ćemo da se vidimo. Da, samo doteramo još jedno bure sa vodom, pa se vidimo. Ajde.